1, 2, 3, 4, 5. Izvinite, fali nam 3 dinara. Kao i obično. Mama, našao sam. Okej, našli smo. Škola, bogata majka protiv siromašne majke. Mama, idem u školu. Čekaj da proverim jesi li sve ponela. Jesi li ponela novu haljinu za svaki čas? Jeli? Da. Jesi li ponela 1.000.000 za ručak? Da. Ako nemaju sitno, kupi cijelu kantinu. Da. Okej. A šta je tako užasno? Šta je ovo? Moja torba. Narode, a sada je na redu najteži izazov. Lajkujte petom. 1. Hajde, 1, 2, 3. O, sjajno. Dobio sam telefon. Koliko puta moram da ponovim? Najvažnije je poneti neseser. Sve ostalo možeš da kupiš. Zar ne? Spremna sam. Mama, spremna sam. Jesi li sve ponela? Mislim da da. Zašto si obukla moju haljinu sa mature? Jesi li uzela novu torbu sebi? Dogovorili smo se da je ovo samo za proslave. Biću pažljiva. Uzmi ovaj paket i budi pažljiva, molim te. Ovo je za tvog brata. I čuvaj haljinu i on će je nositi. Molim te, pazi na tu haljinu. Bicikl. Bogata majka protiv siromašne majke. Mama, kada će doći po mene vozač u školu? Kate, danas ćeš ići u školu autobusom. Jesmo li bankrotirali? Jel poreska dolazi ovdje? Naravno da ne. Kupili smo novi Mercedes autobus za naš vozni park. Imaćemo test vožnju. Mislim da imam napad. Mama. Hoćeš mi kupiti bicikl? Ne, sine, izvini. Nemamo dovoljno novca. Ali mama, mogu li da idem u školu autobusom? A ko je izgubio besplatnu propusnicu za bus prošle godine? Dakle, ići ćeš u školu biciklom. Prijatelji, bogata majka protiv siromašne majke. Galočka, moj sin je upao na Harvard, zamisli. Kako to misliš, ja sam mu kupila stan? Znaš li koliko to košta? Ne budi nadmena. Da, šta će voziti tamo? Pa, Harvard su mu ponudili zajedno sa helikopterom. Šta kažeš? Siromašna sam zato što sam dobila popust? Znaš li da sam kupila vilu na 5000 kvadratnih metara u blizini Harvarda? Sa 200 sluga. Jel ti to jasno? Crkni! O, kako si, sine moj? Ne slušajte, siromašne, kupila sam ti turu na Harvardu. Tamo ćeš se brzo samostaliti, bit ćeš naš bankar. Jel da? Galunja, u koje zabavište šalješ sina? U privatno? A koliko košta? A to je pljačka, Galunja! O, Galunja, to je strašno! Ja mogu da naučim kako da sabere 2 broja. I mogu da ga naučim engleski. Pravo sam podove u američkoj ambasadi preko nedelje. Znam da kažem sprechen Sie Deutsch i špiriš mišiš kao profesionalac. Da, Galunja, sve će biti okej. Mama, imam 12 godina. Možda treba da idem u školu. Kakvu školu? Hajde da učimo engleski. Zdravo, Galunja, zvaćete kasnije. Dakle, slušaj me pažljivo. What's your favorite season, Rostija? My favorite season is summer. Šta? Okej. What do you usually do in summer? I go to the beach with my friends. Što si rekao? Bitch! Ovaj jezik nam ne odgovara. Učit ćemo ruski. Samo nabavi udžbenika, za sada ću pozvati tetka Galiju.
Galunja ne uči engleski, to je prosto nepristojno. Strašno. Hrana. Bogata majka protiv siromašne majke. Deco, gde idemo danas? Možemo da idemo u kineski ili italijanski restoran. Također možemo da idemo i u gruzijski. Danas mi se jede francuska kuhinja. Bilo bi lepo da jedemo žablje batake. Ne, još uvijek nisam kupila restoran u Francuskoj. Možda možemo da idemo u Japan? Mama, šta nije u redu s tobom? Svi u mom razredu imaju restorane širom sveta. Samo mi nemamo. Ali ti imaš samo sushi, ma sushi. Mama, je li ova kaša pokvarena? Jedi, ne plaši se, sutra je vikend. Kafić. Bogata majka protiv siromašne majke. Strašno, ovo mesto je tako čudno, ali Galačka je rekla da ako želimo nešto egzotično, da je ovo super i cool. Šta ćete poručiti? Šta je vaše glavno jelo? 5 dana stara čorba. Da li možda imate vidru u belom vinu? Jeli? Čak ni belo vino neće pomoći. Niste me razumeli. Da. Ninošća, izvadi zapke za miševe. Zašto? Da uhvatimo vidre. Da li imate još egzotičnih jela? Jeli? Nino, uzmi papuče da uhvatimo hrskovu egzotiku. Rekla sam ti da je ovo jako cool. Da. Da, cool. Šta? Jeste li ponovo došli da pijete vodu? Ne, šta je glavno jelo danas? Imamo ćufte. Sa pastom. Ne, sa pire krompirom. A koliko košta? 580 dinara. Poručit ćemo. Da. Izvinite, ali pali nam još 3 dinara. Kao i uvek, okej. Mama, našao sam. Okej, našli smo ih. Uživajte u jelu. Mama. Džeparac. Bogata majka protiv siromašne majke. Roni! Mama, jesi me zvala? Roni, našla sam puno novca na tvom stolu. Jesi li učinio išta ilegalno, možda? Jeli? Mama, ja sam sin bogatih roditelja. O, da. Mama, došla sam na tvoj posao posle škole i našao 1000 dinara u tvojoj kancelariji. Da? Stvarno? Ma nije bitno, već mjesec dana nisam tamo radila. U radnji, bogata majka protiv siromašne majke. Šta želiš, devojčice? Mama je rekla da uzmem Pavlaku. Koliko Pavlake? Mama je samo rekla da uzmem Pavlaku. Izvoli. A gdje ti je novac? Mama je rekla da je novac u konzervi.
Sok, molim vas. A gde je ostatak? Vaš sin mi je ostavio sve ostalo juče. On ima bogate roditelje, a ja sam sirota. U ranji, bogata majka protiv siromašne majke. Dobio je 2 iz matematike. On prosto ne zna koliko je 7 puta 3. Mary Johnson, odgajam ovo dete sama. Preko dana radimo za školu, noći čuvamo njivu u selu. Pa, kada da radimo domaći? Imamo novca samo za vekno hleba. Pa, Marija Ivanovna, mi apsolutno smo siromašni jako. Mi smo nesrećni nesretnici. Pomozite nam. Molim vas. Okej, ne plačite. Daću mu šansu da ispravi sve greške. Neka ispravi sve testove. Jel to okej? Pa, sine, a rekao si da je loše biti siromašan. Idi kod nas na neki književnik. Hajde. Zašto ste se okomili na moju ćerku? Okomila? Ona ne zna ništa, vidite? Koliko je 3 puta 7? Vidiš, mama, opet mi to radi. Odlazi, ja ću pričati sa nastavnicom. Znate li vi koliko je teško podizati ćerku? Moj muž je stalno na poslu, nemam prijatelje, samo zle žene. To se nekad dešava. Ja prosto nemam nikoga da delim probleme sa njim. A možda treba da posjetite psihologa? Nemam nikoga da delim moje milione sa njim. Razumete? Dođe vola sa tim psihologom, drugarice, rešit ćemo sve tvoje probleme. Ti si moja najbolja drugarica, tvoja ćerka će dobijati samo petice kod mene. A ko je bio prošle godine? Galunja, u kom zabavištu? Okej, Galunja, zvaću ti još malo. Da, kasnije. What's your favorite? Zašto se smeješ? To nije engleski. Ne zbunjuj šprehenski. Da, Deutsch i ovo rizri. Ali to nije engleski. Tišina, idemo, ajde. What's your favorite sezon? Mama. What's your favorite sezon, Roni? Šta? Idemo opet. Dođemo da sa tim psihologom, prijateljice.